Slaviša Stefanović iz Majdanpeka. Novac planiram da potrošim sa ženom i sa decom. Sviđa mi se vaša kladionica Mozart. Odlična je, zadovoljan sam, stvarno sve ok. Vasić Marko iz Višićke banje. Tiket nisam namenski odigrao. Dobio sam mail i šokiran sam bio. Planiram da potrošim vezano za posao. Ulažem u posao, zadovoljan sam, prezadovoljan. Ja sam Dragan Jovin i iz Zrenjanina dolazim. Igram redovno u kladionicu vašu svaki dan. Znao sam za igru, pratio sam je od početka, upoznao sam se sa pravilima. Jako sam zadovoljan. Usluga je uvek na visini, ljubazne su devojke kao i vi ovde.